Izgleda da su izašli da se opuste. Mina Vrbaški danas je mnoge šokirala kada je objavila da su ona i Mensur Ajderpašić raskinuli, tačnije da je on nju ostavio. Ubrzo nakon toga Mina se uključila live i pokazala kako se Mensur pakuje dok ona plače. Međutim, ubrzo je došlo do preokreta i objavila da su se ipak pomirili te je obrisala sve što je pisalo u vezi raskida. Otac njihovog bivšeg cimera Stefana Karić i Osman Karić odlučio da proveri šta se dešava kod ovog mladog ljubavnog para, pa ih je posetio u nadi da će nekoga zateći u apartmanu u kom žive. Osman je obišao sve prostorije, ali ni od Mine, ni od Mensura nije bilo ni traga ni glasa. Da vidimo da li je Mensur tu, da ga nije utepala Mina, a njega nema. Oluja, Mina se sprema, poručuje Osman, koji zatekao samo prazan apartman i stvari spakovane u kese. Šta se sada dešava sa Minom i Ajderpašićem nije poznato, ali jedno je sigurno, i stan u kom borave još nisu iselili sve stvari.